Gospodine Pavloviću, školska godina traje uveliko, prođe i gotovo ceo septembar. Šta se dešava sada kada su prosvetari u pitanju i danas štrajk upozorenja u školama? Danas je štrajk upozorenja u školama i ne samo u školama u Pirotu, nego širom Srbije. Danas se usvaja zakon o platama u javnom sektoru, tako da je to jedan od motiva. Znači, nije to samo štrajk upozorenja prosvetnih radnika, nego bi trebalo da bude svog javnog sektora. Jer po tom zakonu ovlašćenja direktora jako mnogo rastu, znači sve više se smanjuju prava zaposlenih i onda, znači, celom javnom sektoru je u interesu da se to ne usvoji. Naravno, mi ne sumnjamo da će se zakon usvojiti, jer zna se ko ima većinu u Skupštini, tako da će se taj zakon sigurno usvojiti, ali u svakom slučaju smanjuje prava radnika, povećava prava poslodavca u javnom sektoru, znači države, da može radnike da premešta sa jednog mesta na drugo bez obzira na stručnu spremu, da može da ga izmešta u drugu organizacionu jedinicu, samo obrazloženje potrebe službe i gotovo. Zatim i u vezi sa platama isto će biti problem, jer to automatski dovodi, ako sa nekog mesta gde imate, za koje je potrebna viša stručna sprema, prebacite na radno mesto gde imate manju stručnu spremu, dobijete manju platu. Ili recimo moći će iz jedne državne službe da prebaci u drugu, iz neke državne službe u prosvetu, na primer, i ako nije završio za profesora nečega, ali često ima obrazloženje, ima znanje dovoljno da može da preda i tako nešto. Tako da to u svakom slučaju nije dobro i ovaj štrajk bi trebao da skrene pažnju državi, iako predstavnici sindikata stalno pišu dopise, proteste i tako dalje, obraćaju se ministarstvu, nekad svi zajedno, nekad nažalost i pojedinačno, jedni protestuju za ovo, jedni zbog onoga, što naravno nije dobro. Zatim, znate, ta obećanja o platama se povlače evo godinama unazad, povećanje plata, neki dan je bilo i na televiziji, predsjednica vlade kaže za 15 dana se zna sve i tako dalje, da bi evo jutros, mogli ste čujete u jutarnjem programu u vestima, kaže od nove godine, a znaće se za mesec dana. To je samo jedno licitiranje konkretnih, da kažem, ne obećanja, nego konkretnih dogovora nema, jer bilo i do sada obećanja koja nisu ispoštovana. Ako evo svedoci ste, taj famozni obračun plata za letnji raspust 2014. Čekali su, obećavali, sutra, preko sutra, evo dogovorit ćemo sutra, preko sutra, dok nije prošlo 3 godine i sad je gotovo, znači sad kraj priča. Što je vrlo nekorektno, jer u pitanju su male pare, ali važan princip. Znači, nije važno da li vam je neko ukrao 1000 dinara ili nego 100 dinara. Važno je da vam je ukrao i da nije trebalo i treba. Onaj kome je ukradeno mora da se bori za to. I znači, tu su znači, od par stotina dinara do 2-3 hiljade dinara. To nisu, kažem opet, velike pare, ali nije u redu da se tako nešto radi. Ta čuvena božićna naknada koja pripada i po kolektivnom ugovoru, evo zadnje 3 godine nije isplaćivanja. Kad se približi to vreme, mi počnemo da pretimo i tako dalje. Oni obećavaju, nema problema, nema, evo idućeg meseca, za 15 dana, za 20 dana, prošle su 3 godine, znači po 5000, eto i to je 15000. Pa nije za bacanje. Danas ljudi, mislim da ne žive, Bog zna kako dobro, i da im svaki dinar znači. A pogotovo, ja računam da smo mi ozbiljna država, bar bi trebalo da budemo, prosvetni radnici su ozbiljni ljudi i ne možeš tako da mu kažeš, ej, dogovoreno, evo u redu, potpisano sve, i posle kažeš, ej, ne važi se ovo, nije, zaboravili smo ili nemamo pare ili je. Nemoj da potpisuješ ako nemaš pare. Objasni ljudima, ubedi ih da nema para, da je bolje za njih da ne prime tih 5000, da će im biti sutra bolje zbog toga, a ne da ih praviš ovako malo budalama.